U jednoj veseloj kućici na kraju ulice živela je devojčica Maja. Bilo je jutro, a kroz prozor su plesale sunčeve zrake. Danas nije bio običan dan, danas je bio maskenbal. Maja je iskočila iz kreveta puna uzbuđenja. Mama joj je pomogla da obuče haljinicu za princeze, svetlo ružičastu i sjajnu kao jutarnja rosa. Na glavu joj je stavila krunu koja je blistala kao sunce, a kosu uvila u meke lokne. Gotova si, moja princezo, rekla je mama i poljubila je u čelo. Maja se okrenula prema ogledalu i nasmejala. Kad se vratim, ispričat ću voću kako je bilo, rekla je jer je uvek pričala sa voćem koje je stajalo u zdjelici na stolu. Čim su se vrata za njom zatvorila, u kuhinji je nastala prava tišina, a onda plop, jabuka je poskočila. Jeste li vidjeli Maju? Kako je lepa! Ja bih voljela da budem princeza. Banana se protegnula i nasmejala. Princeza? Ja bih bila balerina. Okrećem se kao palačinka. Kruška je uzdahnula. Ja bih bila pesnikinja. Kruška romantičarka. Pisala bih pesme o soku od kruške. Jagoda se nasmijala. Ja bih bila Vila Jagoda. Lepršala bi po tortama. Voće se smejalo dok iz zdjele nije progovorila lubenica dubokim glasom. Ja bih bila super lubenica, čuvar svih voćnih ukusa. Limun je podigao obrvu. Ja sam previše važan za maskenbal. Ali dobro, možda bih mogao da budem detektiv Limun Kiselić. Nitko ne može da sakrije vitamin C od mene. Kivi se nasmejao i dodao. Ja bih bio gospodin sa šeširom i mašnom. Mandarina je nežno zašuškala. Ja bih bila balerina mandarina sa haljinicom od mirisa. Idemo u Majinu sobu, viknula je Banana. Sigurno tamo ima magičnih stvari. I hop, voće je iskočilo iz zdjele i pravo u Majinu sobu. Tamo su otvorili kutiju sa igračkama i počela je prava voćna čarolija. Banana je obukla svetlucavu haljinu, jabuka je stavila kaubojski šešir, kruška bisernu ogrlicu, jagoda krila leptira, lubenica crveni plašt, limun tamne naočare, kivi mašnu od trake, a mandarina mali zlatni veo. Kada su se pogledali u ogledalo, svi su prasnuli u smeh. Izgledali su smešno, ali i prelepo, kao voćni likovi iz bajke. Sada možemo na maskenbal, viknula je Jagoda. Ali gde? Pitala je Kruška. U zdjelu, naravno, rekla je Banana i počela da pleše. Voće je veselo poskakivalo nazad, baš na vreme, jer se čulo kako Maja otključava vrata. Kada je ušla u kuhinju i pogledala u sto, Maja je zastala i širom otvorila oči. U njenoj zdjelici sedelo je voće, svakako maskirano i nasmejano. O, pa vi ste pravi maskenbal voća, rekla je Maja kroz smeh. Banana se naklonila. Vaše voćanstvo, spremni smo za bal. Limun je dodao, izvolite ulaznicu, jedna kriška osmeha. A Jagoda je zatreperila svojim krilima. Ples počinje. Maja se smejala i zaigrala s njima, zamišljajući da je cela kuhinja baletska dvorana. Lubenica je svirala na plastičnoj kašikici, Kivi je pevao, a mandarina se vrtela u krug kao prava balerina. Kada je mama ušla, sve se u trenu smirilo. Voće opet bilo mirno u zdjelici, a Maja je samo sedela i smeškala se. Što se smeješ, Majo? Pitala je mama. Ma ništa, samo mislim da imamo najveselije voće na svetu, rekla je i namignila zdjelici. I od tada svake godine kad dođe maskenbal, Maja prvo pita, jeste li spremni moji voćni prijatelji? A iz zdjele se tada čuje tihi šapati smeh. Jer svaka voćkica zna, pravi maskenbal počinje tek kad se vrata zatvore.